neko je bolestan za novu godinu, ali mora da snimi klip. I ćao svima ljudi, moje ime je Cone i danas ćemo saznati ko će to imati najbolju novogodišnju sobu. Ali pre početka videa želeo sam da vam pokažem jednu jako cool kao aplikaciju, program ili ako znate šta je kriptovaluta, o tome se radi. Radi se o programu koji se zove AC3. Ne želim da pokušavam da izgovorim to ime jer ću vjerojatno pogrešiti, tako da u suštini piše se AC3. I o čemu se radi u tom programu? To je program sa kojim vi možete slati tokene bilo kome. Znači tokeni su zapravo ta neka kao kriptovaluta koja vredi određeni novac. To je jako komplikovano ako nemate pojma o čemu se radi, ali uglavnom da skratim priču, vjerojatno ste nekada čuli za Bitcoin. To je valuta koja vredi oko $15.000, trenutno 14.000 i nešto dolara. Ali eto, ovaj token vredi 0,000 nešto tog Bitcoina, tako da, ali to raste uglavnom, tako da možete kupiti taj Bitcoin. Uglavnom na tom sajtu možete kupiti tokene, ti tokeni kasnije mogu da postanu još vredniji i tako možete zaraditi novac. Ne želim dugo da pričam jer ovo nije vezano za temu današnjeg klipa, ali u suštini imate sajt, pa pogledajte sve na sajtu ako vas interesuje. I srećno, možda nešto zaradite. A sad, da se vratimo na klip. Kao što vidite po naslovu, danas ćemo saznati ko će to imati najbolju novogodišnju sobu. Ja znam ko neće imati najbolju novogodišnju sobu. Ali neko od vas će možda imati. Dakle, o čemu se radi? Nova godina je i ja kao YouTuber imao sam želju da napravim neku nagradnu igru kad već sve te neke firme i TV emisije i ostalo prave neke nagradne igre. Zašto ne bih ja kao YouTuber napravio neku nagradnu igru za vas? Da osvojite neku nagradu. Problem je što sam smislio takmičenje, ali još nisam smislio nagrade. Tako da ću prvo da vam kažem takmičenje, a onda ćemo da pređemo na deo nagrade, gdje ću ja bukvalno u ovom trenutku smisliti šta ću da vam dam, pošto i dalje nemam pojma šta ću da vam dam. Takmičenje će biti takvo da ćete vi meni slati na moj mail koji ćete imati u opisu i napisat će biti ovde. Slaćete mi vaše slike, to jest slike vaših soba. Možete snimiti vašu sobu, možete slikati iz raznih kadrova vašu sobu i tako dalje. Ko misli za sebe da ima najbolju novogodišnju sobu, neka slika delove svoje sobe, neka je snimi i neka mi je pošalje na ovaj ovde mail. Samo moment. Inače, u pidžami sam, to je zato što sam lenj. Opa. Gde sam stao? Ja ću pogledati te sve vaše snimke, slike, možda budem snimio video kako reagujem na sve to, ali uglavnom snimit ću video tamo negde posle 2. 3. januara, snimit ću klip gde ću odabrati najbolju novogodišnju sobu. I to je sve. Ali, da bi bilo zanimljivije, bit će nekih nagrada naravno. I naravno, verovatno ću, ako bude dosta prijava, izabrati 10-ak najsoba i objaviti ih sve u klipu i onda pokazati najbolju i njoj dati neku nagradu. To jest, toj osobi koja, neću sobi da dam nagradu, daću osobi čija je to soba. Imam nekoliko nagrada koje možete osvojiti, to jest daću pobedniku ili pobednici da izabere neku nagradu. Prvo imam ove ovde zanimljive, kako se zovu, ja ih zovem ventilatori. Vjerojatno vi znate šta je ovo, uglavnom ubacite u vaš telefon i onda se to vrti. Imam jedan rozi za iPhone, jedan naranđasti za iPhone, tako da ako pobedi neki dečko koji bude hteo ovo, dobit će naranđasti, ako pobedi neka devojka koja bude htela ovo, dobit će rozi. Sponzor ove nagrade je www.emob.com, tako da, com ili rs? Ne, rs. www.emob.rs, dakle, postoji njegov sajt, imaju dosta cool stvari, između ostalog je ventilator, ako ne budete osvojili, možete ih kupiti. Tako da, to će biti prva nagrada i zaista ne znam zašto sam uzeo rozi ventilator kad sam imao muški naranđasti. Ovako je bolji. Ok, dakle, to je prva nagrada. E sad, za drugu nagradu su se javili moji drugari MyCase
znači drugari sa sajta MyCase, oni su meni poslali poklon, koji vidite sad na ekranu. Dakle, to su neke maske koje sam ja odabrao, sam dizajnirao i oni su meni to poslali. E sad, meni se od svih tih maski, samo sekund, najviše svidela ova Good Vibes, onako još što želim te neke dobre vibe-ove u životu, tako da najverovatnije ću ja nju nositi onako po defaultu. Tako da nju ne želim da vam dam. Ali napravio sam jednu posebnu masku za vas, a to je maska sa mojim logom, znači Cona, i ovdje ima kao neki moj mali autogram, koji možete osvojiti. E sad, nisam mogao da napravim masku za svaki mogući telefon, tako da sam napravio za iPhone samo, za iPhone 6, 6s, tako da ko ima iPhone 6 ili 6s može da je stavi na telefon, a ko nema, a želi je, a nema taj telefon iPhone 6 ili 6s, jednostavno može da je drži za ukras, nema pojma, kao ako nema moj autogram, može da ima masku s mojim autogramom. U suštini, zanimljiva stvarčica. Inače mislim da danas nešto mnogo ne gledam u kameru, gledam ovamo u ekran, tako da žao mi je zbog toga, ali da mi se ne ugasi kamera, proveravam, zato što malo se... Upravo se ugasila. Malo se pokvarilo u zadnje vreme, tako da desi da se ugasi, tako da moram da kupim novu, a i trenutno nemam drugu, pa moram snimam njom, tako da... Treća nagrada bi mogla da budu ove naočare sa Dedom Razovima. Ako neko želi, a nema, može i to da osvoji ako osvoji nagradnu igru. Tako da nisam neke mnogo dobre nagrade našao, ali sam hteo na neki način mali znak pažnje da vam dam. Zato što ste me podržavali u ovoj 2017. koja je jako dobro prošla, jako mi je drago zbog toga. Hvala vam puno na tome i nadam se da ćete me podržavati u 2018. Molim vas. Ja se nadam da sam sve rekao. Ako nisam... žao mi je. Pre nego što završim video, hoću samo da najavim da 2. januara u 10 sati na Cone kanalu izlazi jedan skeč za koji ću se puno potruditi, bit će vezan za novu godinu, tako da ako vam svidio onaj video vrsti ljudi prvog dana škole, vidjet će vam se i ovaj video vezan za novu godinu, tako da 2. januar u 10 sati budite budni. Uživajte mi u ostatku dana, mi se vidimo u sljedećem videu uskoro i pozdrav!